Je li hrabrost negdje oličenje svih ljudi koji su zaista naši, koji su ostali dole? Ja mislim da jeste. Ja mislim da jeste. Pa dobro, opet kao što sam i rekla, šta smo sve doživljavali, jednostavno neka čovjek, mislim, ogugla na sve te pritiske, jednostavno ima svoj cilj i gleda da korača ka tom cilju. Možda za one porodice koje su sada u čitavoj Srbiji i prate nas, a rodom su sa Kosova, pa šta je to ono što bi svakako mogli da istaknemo i negdje im predočili da možda i trebaju da razmišljaju o tome da se vrati u svoje rodno mesto? Pa ja sam sigurna da svi oni koji su negdje u užoj Srbiji ili u Vojvodini imaju želju da se vrate. Ali kao što sam rekla, nisu stvoreni uslovi. Stvarno, ja prva, mislim, jako mi je žao i teško mi je kad vidim kakve pritiske oni podnose, a da i kažem kakav život sada vode dole. Mislim, bez obzira na kuću koju su im napravili, ali nemaju one osnovne uslove da bi mogli da imaju jedan normalan život. Trebalo bi svi da vršimo pritisak na naše političare da nam obezbede, mislim zapravo da im obezbede održiv povratak. Ja bi lično žela da se svi oni vrate, da imamo život koji smo nekad imali, ali ja sam svesna da toga ne može da bude. I svesna sam da su se mnogi jednostavno već prilagodili drugim uslovima i sredinama u kojima žive i teško je sada ponovo ući u neku neizvesnost koja jeste dole kad dođete na Kosovo i Metohiju. Mislim, ja samo kažem, najgore je ono kad vi dalje trpite šikaniranje ili napade. Mislim, sigurno ste dobili informacije ovo zadnje kad je ovo bilo ustoličenje patrijarha u Pećkoj patrijaršiji. Ja sam isto bila tamo i kad smo se vraćali, naši autobusi su bili kamenovani. Mislim, bilo je strašno gledati to. Meni ne toliko, ali mnogima koji su prvi put došli dole, stvarno nije bilo prijatno. Naprotiv, ja sam videla strah u njihovim očima i ja sad ne mogu nikome da kažem, ej, dođite. Volela bi i najviše bi želela da se oni vrate, stvarno, ali da imaju život, jedan dostojan čoveka, a ne život koji sada imaju sva ona lica koja su se vratila dole, čak i mi koji živimo dole. Koliko ima pojedinaca koji dolaze dole svojom voljom, možda nikada i nisu bili na Kosovu, ali jednostavno žele da upoznaju te ljude koji su ostali i da im daju podršku i slično? Pa mogu da se pohvalim, stvarno, često nam dolaze gosti i mi se radujemo gostima. Mislim da ne bude da pričam samo o negativnim stvarima, ima dosta toga pozitivno što mi radimo. Mislim od onog što sam rekla, stvarno, da ja mislim da nema nigde toliko ljudi koliko dole, a da pokažu tu gostoprimljivost kao što mi pokazujemo. Kroz to pokazujemo koliko se radujemo svakom gostu koji nam dođe i ima tih posete. Ja se nadam da će biti i više. Interesantno je kad oni dođu i onda kažu, ja, pa mi nismo znali da je to ovako. Pa vi ste uvek nasmejani, pa kod vas, mislim, je to spontano, mi tako napravimo, šta je znam, ta druženja, pa čak i uz pesmu, muziku, ali jednostavno hoćemo da pokažemo stvarno radost što smo sad opet zajedno sa nekom našom braćom, nekim našim prijateljima koji su eto došli da nas posete. Vi ste također predsjednik Saveza udruženja žena od 2009. godine, ili tako? Da, prvo 2000. godine ja sam registrovao udruženje poslovnih žena jer sam htjela da postaknem žene da se osmele i da same pokrenu neki mini biznis u okviru svoje porodice. Znate i sami, mislim da mi ne zamere muškarci, ali kad su ovakve konfliktne situacije u pitanju, žena je mnogo jača, jer ima veću obavezu prema deci i porodici i ona želi stvarno da mnogo toga učini da bi ta porodica opstala i da bi imala normalno finansijske mogućnosti da živi. Tako da sam onda kasnije i u drugim sredinama, normalno one su nošene našim udruženjem, onda su i one požele da registruju ta udruženja. Imamo 32 udruženja žena, da kažem, na čitavom Kosovu i Metohiji. 2009. su izrazile želju da se ujedinimo u jedan savez, da bi tako imali lakše
mislim da bi imali veću mogućnost da dođemo do informacija, zapravo da sva ona udruženja koje žive u tim zabačenim enklavama brže dođu do informacija, da im pomognemo oko projekata, da i one pokrenu neke radionice gde će imati mogućnost da zaposle jedan broj žena i tako. Koliko je članova i koje su to sad neke aktivnosti u poslednjem periodu? Znači, tu su 32 organizacije, a ukupan broj oko 2000 članova. Imamo normalno od ekonomskog razvoja do zaštite ljudskih prava, onda zdravstvena zaštita, onda raznih seminara, edukacija, onda, da kažem, mnogo toga smo humanitarne pomoći. Normalno, tu uskačemo svi kad treba da se pomogne nekoj porodici, nekom pojedincu, ako treba da nekom pomognemo negde i da se doškoluje ili, mislim, tako, eto, to su te neke naše aktivnosti za sada, ali normalno imamo planova mnogo, pa vidjet ćemo. Svakako. Takođe ste direktor Zenit Impex, je li tako? Da, to je moja firma, koja je registrovana 1999. godine. Do 1999. naša firma se zvala Zenit Leasing. Na sreću, deca su nastavila da vode tu firmu i uspešno ovde u Beogradu. A ja sam dole registrovala Zenit Impex i eto, radim svih ovih godina. Normalno, živela sam opet od svog rada, jer kad jednom uđete u privatni biznis, onda ne odustajete lako od toga. Teški su uslovi, ali ja idem dalje, borim se. Kako deca reaguju na to što ste dole, da li žive sa vama ili su negde, kažemo, krenuli svojim putem, izabrali i rekli ste da su nastavili delom vaš posao? Sigurna sam da im je teško što nismo svi zajedno, ali su i oni svesni da jednostavno ja sam morala da ostanem dole i da je to moj život. Na sreću, normalno, oni su odrasli ljudi, imaju svoje porodice, imaju svoje poslove, tako da ja isto ne moram da brinem o njima, za razliku da su normalno, dok su bili manji. Sada se dopunjavamo i u tom poslovnom delu, a i normalno koristimo svaki trenutak da budemo zajedno. Da ću ja doći ovde ili će oni doći dole, zavisi. Normalno, češće ja dolazim ovde jer oni nemaju vremena da dolaze dole, ali važno je da imamo i dalje puno ljubavi jedno prema drugom i da smo uvek tu jedno za drugo kad treba. S obzirom da ste pomenuli i obrazovanje, naravno i sve ostalo, kakva je situacija dole što se tiče obrazovanja i ta deca koja su sada na Kosovu, kako imaju mogućnost za obrazovanje? Pa da kažem, imaju kvalitetan kadar, ali je problem što nemaju objekte, adekvatne objekte da bi mogli stvarno da pohađaju na pravi način tu nastavu. Mislim, ako znamo da su sve one srednje škole iz gradova premešteni sad u sela i to u zgradama onih osnovnih škola, seoskih osnovnih škola. Da kažem, 3 generacije u toku dana se menjaju u jednom objektu. Nemaju, da kažem, one radionice koje su potrebne, nemaju internete, nemaju svu onu opremu koja bi im pomogla da što bolje nauče neke programe. I tu ima velike obećanja da će biti, da se prave školski centri, da će se rasteretiti malo, da će imati bolje uslove, ali nažalost godine prolaze, a toga nema. Vidjet ćemo i dalje, ne znam, ali znam sigurno da u razgovorima sa njima oni postižu jako visoke rezultate na takmičenjima i republičkim takmičenjima. To je nama pokazatelj koliko su oni naučili, koliko imaju znanja. Pretpostavljam da, s obzirom da ste pomenuli obećanja, uglavnom ih ima, ali koji je procenat tih obećanja koji se zaista ispune? Vrlo mali. Nažalost, vrlo mali i žao mi je što je tako. Ja se nadam da će političari promeniti neki svoj smer, da će shvatiti da rezultati tokom njihove vladavine su ti koji će im dati sigurnu budućnost da vladaju i u sledećem vremenu. Ali, nažalost, oni to i dalje ne rade, nego valjda su tu klanovi i gledaju se isključivo interesi, lični interesi partije, a kad se to gleda, onda opšti interesi su zapostavljeni, nažalost. Da li smatrate da ste možda nešto u nekoj bliskoj budućnosti ima nagovešte da će se nešto od toga promeniti na bolje?
Pa nama svima ostaje nada. Mislim da nema nade, onda ja mislim da bi čovek i gubio volju da živi uopšte. A ja mislim da ta nada je kod svih nas uvek prisutna, nadamo se boljem i to nas održava normalno da živimo tamo. Eto i jedna lepa, naravno, poruka za naše gledalce, da pre svega nada bude i da budu hrabri kao što ste i vi i naravno svi oni koji su na Kosovu još uvek. Sigurno, sigurno. Pa, kao što sam rekla, treba verovati u budućnost. Na prvom mjestu treba da i dalje nastave da veruju u sebe. I da veruju da će doći ono bolje sutra. I kad veruju, onda se i trude da i oni, ono što zavisi od njih, da oni nešto uradi, da oni nešto promene da bi im bilo bolje. Svakako. Meni je zadovoljstvo što ste bili naša gošća ovog jutra. Nadam se da smo i svim mladima poslali neku pozitivnu energiju i dobru poruku, pa se nadam da ćemo imati prilike da se družimo još. Hvala. Hvala što ste me pozvali, a ja se nadam da se vidimo i dole, da dođete kod nas u posetu i da ipak doživite na jedan drugi način život koji se vodi dole. Hvala još jednom. Hvala i vama. Naravno, ostanite uz program SOS kanala. Želim vam prijetan dan. Doviđenja.